Verovatno da već svi znate da sam ja u toku jedne moje serije koju pripremam i koju delim sa onima kojima propovedam i danas ću nastaviti sa jednom novom porukom o tome kako je Isusov drugi dolazak radosna vest. Nešto lepo u vezi sa Isusovim drugim dolaskom. Članci se pišu, časopisi izlaze, predviđaju se mnogi stvari, kad sunce, mesec i naša zemlja dođu u istu liniju, onda će se dogoditi nešto što se možda nije događalo davno i predviđaju da će se to vrlo brzo ponavljati i tako dalje i tako dalje. Sve je to na mestu i sve to stoji i mi sve to treba da znamo. Ali, očekujući Isusov drugi dolazak, gde je naša snaga? Gde je naše ohrabrenje? Gde je pozitivna stvar? Gde je za čekaoce hrabrost? Ova priča nas je ohrabrila. Mene lično je ohrabrila. Ja nosim kući jednu pouku, jer je meni to izuzetno potrebno. Ali evo danas jedna nova radosna vest u vezi sa Isusovim drugim dolaskom i ostaje još jedna u propovedi koju ću u budućnosti još održati i onda zatvaramo, završavamo tu seriju. Mi se vrlo često, bar ja se vrlo često pitam kako sad da se obučem. Znači, neka prilika je, negde treba da se ode, neki anniversary, proslavlja se nečija godišnjica, braka ili nečiji rođendan, ili je u pitanju svadbena svečanost. Vrlo često se ja pitam i to i delim i sa mojom suprugom, kako sad da se obučem? Dakle, vrlo je logično da donosimo zaključak da određene situacije zahtevaju šta? Određeno oblačenje. Da li ste se nekada u životu osjećali neprijatno zbog toga što to niste sledili? Da li ste nekada osjećali da ste došli i da ste kao izuzetak i svi gledaju vas i vama je vrlo neprijatno, bilo da ste vi obučeni sa divnim odelom, sa leptir kravatom, tamno odelo, bela košulja, kravata, lepe sjajne cipele, lepo sve, a drugi svi u džins odeći, u farmericama, u patikama i vi se osjećate neprijatno, je li tako? Vi jednostavno osjećate da tu ne pripadate. Tu nije vaše mesto. Neverovatno je koliko odeća može da vam kaže da tu pripadate ili da ne pripadate. Ili da bude obrnuto. Vi ste došli, to je tako gala svečanost i to su sve taksida i sve ostalo, a nekako se desilo, niste informisani i niste znali i vi ste u nekoj majici koja čak ima negde rupe i neke izlizane farmerice i neke patike koje su od pre 10 godina. Znači, očigledno je da odeća igra ulogu kada je reč o tome gde se nalazite. Vi morate da ste u skladu sa situacijom, u skladu sa događajem. I može se desiti čak i šta? Da vam neko na vratima kaže šta? Oprostite, ali vi ne možete unutra. Ili, ne znam, da se nekako uvučite unutra, što bi bilo još neprijatnije, pa da neki dođu i da vam kažu, izvinite, ali vi morate ići napolje. Da vas izbace zato što niste uskladili svoju odeću sa situacijom. Ja neću danas da vam govorim o tome kako treba da se obučemo kad dolazimo u crkvu, zato što je to tema o kojoj se govorilo već godinama i decenijama. I mislim da mi uglavnom to znamo i kad je o tome reč, ja se nadam da sam se ja danas uskladio prema situaciji, je li tako? Ja neću o tome da govorim. Verovatno da neki od vas sad pomalo naziru i jednu Isusovu priču. Kada se neko našao neadekvatno obučen i zaključeno je da mu tu nije mesto. Jer znate tu Isusovu priču. U stvari,
dvojica evanđelista su ispričali vrlo sličnu priču, Matej i Luka, s tim što postoje male razlike i na kraju razlika za mene najveća, što je Matej stavio u parabolu jedan događaj na kraju parabole, a Luka to nije uradio. Zašto? Postoje mnogi odgovori. Jedan od njih je da je Matej u svojoj kulturi bio Jevrejin, bio je Židov i on je veoma dobro znao šta znači svadbena svečanost i šta znači svadbeno ruho, svadbena odeća. Za Luku, koji je bio poreklom Grk i u drugoj kulturi živeo i pisao drugim kulturama, to nije bilo tako važno. Ali za Mateja je to bilo ne važno, nego je bilo sudbonosno. I hajdete da se podsjetimo sada na taj kraj parabole o svadbenoj svečanosti carevog sina. Matej 22 i onda imamo taj dodatak 11 do 13. Izišavši pak car da vidi goste, sad je to taj dodatak, znate kako je bilo. Pozvani su bili jednom, pa pozvani drugi put, pa se nisu odazvali, pa onda je na kraju sakupljeno šta? Što god, odakle god, i napunjena je bila prostorija, stolovi su se napunili gostiju, kaže posljednji deo 10. stiha. 11. Izišavši pak car da vidi goste, ugleda onda čoveka neobučena u svadbeno ruho. Znači, neko je bio tu, a njegova odeća nije bila u skladu sa događajem. I reče mu, prijatelju, kako si došao amo bez svadbenog ruha? A on oćute. Tada reče car slugama, svežite mu ruke i noge, pa ga uzmite te bacite u tamu najkranju, onda će biti plač i škrgut zuba. Isus je znao da stavlja dramu u parabole. I on je ovde na kraju parabole završio vrlo dramatično. Tu je neko ko se našao na svadbenoj svečanosti bez svadbenog ruha, završio je napolju i ne samo da je završio napolju, nego je završio tragično i katastrofalno. Dobro, znači, mora da je prizor, pre nego što je započela ta svadbena svečanost, mora da je prizor bio neobičan, jer kaže da je na kraju definitivno na svadbi bilo, našli su se i zli i dobri. Možete da zamislite kako su izgledali ti koji su došli, jer pokupili su ih sa trgova, sa raskršća. Kako izgledaju danas trgovi, raskrsnice, na kojima mi stanemo crveno svetlo, pa treba da krenemo na ćoškovima, kako izgledaju oni koji stoje, koji drže neku poruku da su veterani, da su gladni i tako dalje. Kako izgledaju oni? A kako izgledaju oni koji se voze automobilima i idu na svadbenu svečanost? I sad, za ovu priliku je bilo sakupljeno svega i svačega. Jako su bili različiti. Neki u ritama, neki prljavi, neki drhte, a neki su vrlo lepo izgledaju i vrlo su se lepo pripremili, kao mi danas kad smo došli u crkvu. I jedan put je to bio jedan vrlo neobičan prizor. Zamislite da nije bilo svadbene odeće. Zamislite da nije bilo na ulazu pripremljena jedan svadbeni ogrtač, jedna tunika, odelo. I da je svako ostao na toj svadbenoj svečanosti u odeći u kojoj je bio kad su ga pokupili. To bi moralo da bude vrlo ružan prizor, ali prizor je bio divan, car je prolazio i jedan je iskakao iz konteksta. Mi ne znamo u paraboli kako je on bio obučen. Mi ne znamo šta je on na sebi imao, šta nije imao, ali u svakom slučaju njegova odeća nije bila odgovarajuća za događaj. I on je završio na polju. Kad je reč o događajima među nama i o tome da u neki restoran nismo mogli da uđemo zato što smo imali majicu bez rukava ili negde nismo mogli da, da uđemo, to i nisu tako dalekosežne, strašne
posljedice. Ali kada je reč o odlasku na nebo, onda je očigledno katastrofalno ako neko bude izbačen napolje. I sad vi ćete kazati, pastore, ti si obećao nešto lepo o svom drugom dolasku, a sad nam ti pričaš o tome kako se može dogoditi da budemo izbačeni napolje, je li tako? Ja ne bih voleo da bilo ko od nas ko danas sedi ovde u crkvi i sluša ovu moju propoved ili sedi pored svog malog ekrana, kompjutera i sluša ovo gde god da se nalazi na bilo kojem kontinentu. Ja ne bih voleo da iko od nas od danas pa do kraja svog života živi u neprekidnom strahu da ne bude izbačen napolje. Da li vi mislite da je to dobro da mi kao čekaoci Isusovog drugog dolaska ovako provodimo vreme paralisani od straha, da li ćemo na vratima biti primljeni ili će nas vratiti sa vrata napolje. Ja ne verujem da se može dogoditi, ako nismo adekvatno obučeni za nebo, da ćemo ući u nebo pa će nas neko iz sa neba vraćati natrag. Ja ne verujem u to. Ali ja verujem na osnovu ove parabole da se može dogoditi da neko neće ući kroz vrata. Šta da uradimo da eliminišemo ovu neizvesnost? Šta da uradimo da naše čekanje Isusovo ne bude paralisano nesigurnošću i strahom? Hoću li ući ili neću ući? Hoću li se kvalifikovati za nebo ili neću? Da li ću biti primljen kroz vrata ili ću mi se kazati ne poznajem te? Biblija o svemu ovome govori, tu nema diskusije. Mnogi ljudi se boje da će se ovako provesti, da neće biti primljeni. Ja ne bih želeo da mi stvarno dolazimo svake subote u crkvu i da se molimo i da čitamo Božju reč i da jedemo večeru Gospodnju, da peremo noge jedni drugima i da stalno živimo sa strahom da možemo biti odbačeni. Da li je ovaj strah opravdan? Možda neki i ne vole da se priča o drugom Isusovom dolasku zbog ovog straha koji je prisutan, koji ne žele da se opterete, koji ne žele da žive u strahu. Nesigurnost da možda nećemo biti primljeni može da nas učini nervoznim čekalcima Isusovog drugog dolaska. Jel se nekada osjećate da ste nervozni čekajući Isusa da dođe po drugi put? Možda posle neke biblijske pouke, neke propovedi, nekog seminara, da vas je uhvatila nervoza i da se ponašate kao nervozni čekaoci Isusovi. A izgleda da ne bi trebalo. Mi apsolutno imamo biblijskih osnova i biblijskih razloga da ovu nesigurnost u čekanju Isusovog drugog dolaska eliminišemo. I to je danas za mene i za vas radosna vest. Da budemo sigurni već danas da nećemo biti vraćeni sa vrata. Neizvesnost, nesigurnost nije ono što je nama potrebno kao onima koji čekaju Isusov drugi dolazak. Zato što Božja reč hoće da nas utvrdi u naše spasenje. U 1. Jovanovoj, u 5. poglavlju, u 13. stihu, u ovom posljednjem delu, ovog posljednjeg poglavlja, u 1. poslanici Jovanovoj, apostol Jovan koristi jednu reč i ponavlja je vrlo često, a to je reč da znate. I kad apostol Jovan kaže da znate, on ne želi da nam time kaže da treba da budemo informisani, da budemo naučeni, da smo pametni u duhovnim stvarima, da znamo Bibliju. Ne, nije reč o tome. Ti možeš da znaš Bibliju, ti možeš da znaš sva biblijska proročanstva i sva tumačenja, ali da još uvek si nervozan kada je reč o Isusovom drugom dolasku. Da znate, ta reč se ovde koristi u 13. stihu, ovo pisah vama, znači 1. Jovanovo 5.13, koji verujete u ime Sina Božjega, da znate da imate šta?
život večni. I da verujete u ime Sina Božjega. Ovo da znate je u stvari da budete sigurni. To je to značenje reči. Jer ta reč da znate se ponavlja i kasnije i kad znamo da nas sluša, što god molimo, znamo da će nam dati što ištemo u njega. Znači ovdje nije reč o znanju, nego o sigurnosti. I apostol Jovan kaže, mi nemamo razloga da živimo u nesigurnosti, da znate da imate život večni. To je radosna vest, kad Isus dođe. Kad Isus bude došao, braćo moje i sestre, Biblija kaže da ćemo mi biti obučeni adekvatno za nebo. To je ono što Biblija kaže. Biblija kaže da ćemo na nebu imati šta? Bele haljine. O, odlično, to je moja tema. To je tema za propoved danas. Te bele haljine koje imaju oni koji su na nebu je u stvari naše obećanje, naša garancija. Mi ćemo biti tamo u belim haljinama. E sad, tu postoje određeni problemi. Prvi problem koji ja imam, znate koji je? Što ja ne mogu da zamislim da ću ja kroz celu večnost da nosim na sebi neku haljinu. Ima još nekoga koji ima problem s tim? Ili ste spremni da kroz čitavu večnost vučete neku belu haljinu sa vama? Sestrama, damama svaka čast, to njima, one bi se pomirile s tim, pogotovo ako je nešto jako fantastično skrojeno. Ali ja za sebe ne mogu uopšte da zamislim da ću vući neku belu haljinu kroz čitavu večnost. Vi, braćo, ostali? Niste ni mislili o tome? He, ali izgleda da je važno. Izgleda da je važno. O kakvoj se to odeći radi? Ovdje se ne radi o fizičkoj odeći, ovdje se radi o duhovnoj odeći. Ovdje se radi o nečemu što će nebo da vidi, a mi nemamo pojma da to na sebi imamo. Mi hodamo po nebu, idemo pored drveta života, a nebo celo, svemir celi, anđeli, svi vide nas u svečanoj beloj odeći, koja je u stvari definicija naše savršenosti. Mi ćemo, braćo i sestre, na nebu hodati u beloj haljini savršenstva. To je garancija. I to je radosna vest, i to je sigurnost. Mi danas znamo da o savršenstvu samo možemo da pričamo u našim ljudskim uslovima, ali na kraju krajeva kad omane nešto i kad nešto ne uradimo kako treba, mi imamo rješenje, mi kažemo šta? Niko nije šta? Savršen. Pastor drži propoved, posle toga kritikuje, on kaže, niko nije savršen. Napravio sam nešto, ne izgleda baš tako lepo, i stavljaju mi primjedbu, ja kažem, niko nije savršen. Ja sam vrlo često na Feroxu prolazio pored neke reklame, tu je iza neka mehanička radionica gdje se popravljaju automobili, možda je još neko video, i onda postoji jedna reklama na engleskom jeziku, nobody is perfect. Ali je drugo slovo u reči perfect stavljeno ne e ili i, nego u. Nobody is perfect. Znači, čak je i ta reč napisana kako? Nepravilno, da pokaže da niko nije savršen. Jeste, to je danas, to je ovdje, ali na nebu. Svako će biti šta? Perfect. I ta bela odeća koja stoji je u stvari duhovna odeća naše savršenosti na nebu. Zamislite, mi ćemo hodati kroz nebo, mi ćemo živjeti kroz čitavu večnost savršeni. Definitivno, konačno savršeni. To nama treba da da sigurnost dok živimo na ovoj zemlji. Ali nije to samo napisano negde u Novom Zavetu. Jedan divan tekst se nalazi u knjizi proroka Isaije u 61. poglavlju koji se bavi isto tako ovom stvari. Isaija 61.10. Veoma ću se radovati u Gospodu i duša će se moja veseliti u Bogu mojem. Gledajte tekst.
jer me obuče u šta? Šta kaže? Obuče me u haljine spasenja. Obuče me u haljine spasenja i plaštem pravde ogrte me kao kad ženik namesti nakit i kao kad se nevesta uresi uresom svojim. U kulturi jevrejskoj, u Starom zavetu, očigledno da je odeća bila znak realnosti. Iako je neko bio obučen u haljinu spasenja i plaštem pravde ogrnut, znači on je siguran. Nema šansi da će nas neko zaustaviti na vratima, braćo i sestre. Nema šansi da će nas neko vratiti natrag. Zbog čega? Zbog toga što se Bog postarao da nas obezbedi da na nebu i u večnosti budemo obučeni u haljine spasenja. Ti i ja ćemo hodati na nebu savršeni. Mi ćemo na sebi imati duhovnu odeću savršenosti. I svi koji nas budu posmatrali, 24 starešine, anđeli, svi će nas gledati kakvima. Mi došli odavde pokupljeni sa raskršća, sa trgova, iz onog tamo mesta u Vojvodini ili dole iz Srbije ili tamo iz Zagorja, iz Hrvatske, iz Slovenije, sakupljeni sa svih strana, a mi gore svi kakvi? Savršeni. Ova odeća, ova bela haljina o kojoj Biblija govori je mnogo dublja stvar nego li tkanina. To je u stvari kako je Bog rešio naš problem greha i nesavršenosti. Ako budemo prepušteni nama samima, mi možemo da pravimo neku našu haljinu. Mi možemo da pravimo neke naše kvalitete, neka naša dobra dela. Ali na kraju, znate šta? To na kraju će biti dovoljno da budemo izbačeni napolje. Dovoljno da ne pripadamo. Ali mi možemo kazati, da, ali ja sam bio vernik, ja sam se krstio, ja sam odlazio u crkvu, ja sam sarađivao u samaričanstvu, u đakonstvu, ja sam vodio crkvu, starešina, ja sam bio pastor, ja sam bio administrator ili što god. Još uvijek je dovoljno da ne budemo sigurni. Još uvijek nije dovoljno da tamo ostanemo. Možemo da budemo izbačeni ako se oslonimo na našu pravdu. I zato je apostol Pavle se bavio ovim i kazao je rješenje da se obučete u koga. I sad ta bela haljina o kojoj Biblija govori je u stvari naš spasitelj Isus Hristos. I koristi se taj izraz upravo u Rimljanima 13:14. Apostol Pavle kaže šta? Nego se obucite u Gospoda našega Isusa Hrista i telu ne ugađajte po željama. Mi imamo dve mogućnosti, da krpimo i pravimo neku našu odeću i da ugađamo našem telu i da budemo izbačeni napolje. Ili da se obučemo u koga? U Gospoda Isusa Hrista. Ta haljina, ta bela haljina na nebu je u stvari Hristova pravda u kojoj se mi pojavljujemo na nebu. Onda nije ništa ni neobično što ćemo tamo biti savršeni. Gledajući nas, koga će Bog u stvari videti na nebu? Pa, braćo i sestre, vidjet će svoga sina. Na svakome od nas, u svakome od nas, on će vidjeti Isusa Hrista. Bog će vidjeti svoga sina. Pa mi ćemo biti savršeni. To je ova sigurnost, to je ova garancija. I apostol Pavle piše i na drugim mestima ovome, u Galatima, u 3. poglavlju, 26. i 27. stih kaže, jer ste vi svi sinovi Božji verom Hrista Isusa, jer koji se god u Hrista krstiste, u Hrista se šta? Obukoste. I uobičajeno, kad smo se krštavali, na nas su stavili haljinu neku, uglavnom belu, ili tako? Da to slikovito prikazuje kako mi sad ulazimo u Hrista i kako se oblačimo Isusom. To je ono što Božja reč želi da nam kaže. I to,
kako smo odeveni. To je ono Isusovoj paraboli o izgubljenom sinu, toliko snažno prikazano. Došao je onaj mlađi sin i otac ga zagrlio, onda ga je pogledao i kazao je šta slugama koji su tu bili. Ja neću više da ga gledam u ovoj odeći, jer on nije obučen za proslavljanje. On ne može da ostane ovakav ovde. I šta je kazao otac? Brzo donesite, što pre skidajte te prnje sa njega i obucite mu najlepšu haljinu. Ima verovatnoće, jako mnogo skolari tvrde da je otac zatražio da donesu njegov ogrtač, koji su bogati ljudi obično naručivali, i bio je specijalno napravljen taj ogrtač, i na njemu je na leđima bilo ispisano ime njegovo, očevo. I on je kazao, stavite na mog sina sad taj moj ogrtač i kad bude krenuo kroz naselje, da ga ne pljuju i da ga ne ruže, nego da u njemu gledaju koga? Da gledaju mene. Obucite se u Hrista, jer nebo će gledajući vas gledati Sina Božjega, gledat će Isusa Hrista. Jedno od najlepših obećanja u vezi sa Isusovim drugim dolaskom je da nam je Bog pripremio rešenje za našu nesavršenost i da ćemo ući u nebo obučeni u bele haljine. Obučeni u konačno savršeni. I ovo je radosna vest. I u otkrivenju je to kao bela haljina. I sad ćemo se malo baviti otkrivenjem za jedno određeno vreme. Pogledajte šta obećava verni svedok Isus vernima u Sardu. I on govori o problemima koje ima crkva u Sardu, a onda kaže dalje sledeće šta. Ali imaš malo imena i u Sardu koji ne opoganiše šta? Svojih haljina. I hodit će sa mnom u belima, jer su dostojni. Koji pobedi, on će se obući u haljine bele i neću izbrisati imena njegove iz knjige života i priznaću ime njegovo pred ocem svojim i pred anđelima njegovima. Sad se stalno provlači kroz Božju reč ova slika. Haljine na nebu. Svi u belim haljinama. Zanimljivo je kad čitate otkrivenje. Vi ćete vidjeti, recimo u sljedećem 4. poglavlju, 24 starešine kako su obučene na nebu. I oko prestola bijahu 24 prestolene, prestolima vide 24 starešine gde sede obučene u, evo vidite, savršenstvo, 24 starešine na nebu u belim haljinama. Zanimljivo je da i anđeli su obučeni u bele haljine. U Otkrivenju 19.14 imamo tekst koji kaže i vojske nebeske idjahu za njim na konjima belima, obučene u svilu, belu i čistu. I anđeli su obučeni u bele haljine. Znači, mi smo u belim haljinama, 24 starešine su u belim haljinama i anđeli su u belim haljinama. A Isus? Pa valjda i on u beloj haljini. Ili on iskače iz konteksta neba i savršenstva. Šta vi mislite? Hoćete da glasamo? Ili da čitam u Bibliji. Jedini koji nije u beloj haljini. Jedini koji nije u beloj odeći na nebu. Jel znate to? Pa to piše u Otkrivenju. U Otkrivenju u 19. poglavlju. Od 11. stiha. I videh nebo otvoreno i gle konj beli i koji sedeše na njemu zove se veran, istinit i sudi po pravdi i voje. To je slika koga? Isusa Hrista. Na nebu. Na belom konju. Oči su mu kao plamen ognjeni i na glavi njegovoj krune mnoge. Imaše ime napisano kojeg niko ne zna da on sam i bijaše obučen u haljinu crvenu od krvi. Kakav zaokret. Jedini na nebu, u večnosti, jedini koji neće imati bele haljine, bit će ko? Biće naš Gospod Isus Hristos. I ja moram da vam kažem da je ovo za mene tajna. Ja znam da će to biti duhovna odeća, ali ja znam
kad budemo pogledali Isusa, on će drugčije izgledati na nebu nego što mi izgledamo. Večnost, spasenje. Anđeli izgledaju kao i mi. 24 starešine izgledaju kao i mi. Spaseni iz svih vremena. A kad pogledamo Isusa, a on drugčiji. I mogu da vam kažem samo sledeće. Iako ne znam mnogo šta, samo sledeće mogu da vam kažem. Kroz čitavu večnost, gledajući u njega, mi ćemo znati da nas je on iskupio. Da je on nama dao svoju belu haljinu, a da je na sebe stavio šta? Da je na sebe stavio crvenu haljinu. Mi njegovom krvlju peremo i čistimo nas, a on našim gresima prlja sebe. Misterija. Ali kroz čitavu večnost jedan će hodati u haljinama koje nisu bele, da bi čitav svemir imao svedočanstvo o tome da postoje otkupljeni koji su savršeni i da postoji jedan koji je platio. Jedini koji će imati na sebi crvenu haljinu. Nekada su ljudi govorili, i ja sam to slušao, o, to je zato što će on neke pobiti, na kraju one koji nisu spaseni, pa će onda njegova haljina biti crvena od krvi tih nepokajanih grešnika. Ja sam se pokajao zato što to nije to. To nije to. I Božja reč nam daje garanciju da je tu ta misterija večnosti u stvari u zameni između nas i našeg Gospoda Isusa. U Galatima, u 3. poglavlju, u 13. stihu, apostol Pavle piše: Hristos je nas iskupio od kletve zakonske, postavši za nas šta? Kletva. Znači, mi smo pravda, a on je šta? Kletva. I to ide kroz čitavu večnost. Kroz čitavu večnost ćemo gledati u našeg Gospoda Isusa i videti da zahvaljujući onome što je on učinio, mi smo tu. Zahvaljujući tome kakva je njegova odeća, mi na sebi imamo belu odeću savršenstva. Kroz čitavu večnost. Ima misterija, braćo i sestre, ali koliko god možemo da uđemo u tu misteriju, treba da uđemo. I konačno, naš uvodni tekst je vrlo snažan. I odgovor jedan od starešina, Otkrivenje 7, govoreći mi: ovi obučeni u bele haljine ko su i otkuda dođoše? I rekoh mu: gospodaru, ti znaš. I reče mi, ovo su koji dođoše od nevolje velike. I onda sledi 10 blaženstava spašenih. Najlepši opis spašenih. 10 blaženstava se ređaju ovde kojima su markirani spašeni, ti koji su u belim haljinama. Dođeš od nevolje velike i onda sledi 10 blagoslova. Brojite ih. Opraše haljine svoje i ubeliše haljine svoje u šta? Krvi jagnjetovoj. Naše su bele, a njegova je kakva? A njegova je crvena. Mi smo savršeni, a on je zbog nas bio proklet. Zato su pred prestolom Božim, sledeće blaženstvo, i služe mu dan i noć u crkvi njegovoj. Ovo su divne slike. Jovan je to gledao, ali ljudskim očima on je bio limitiran kako da nama to predstavi. Ali gledajte tu lepotu, mi u belim haljinama koji ćemo stalno biti pred Gospodom. Stalno u crkvi njegovoj. Tamo nema crkava, građevina, a hram i crkva je on i mi smo u crkvi njegovoj. I onaj što sedi na prestolu useliće se u njih. Neki prevodi kažu postaviće svoj šator nad njima. Više neće ogladnjeti ni ožednjeti. I neće na njih pasti sunce, niti ikakva vrućina. Jer jagnje koje je nasred prestola pašće ih, jedan prevod kaže, bit će njihov pastir. Znate na što me podsjeća ovo blaženstvo ovde, ovaj tekst? Na Psalam 23.
Gospod je pastir moj, ništa mi neće nedostajati. 23. psalam je ličan, otkrivenje 7 je za sve nas. I jagnje koje je nasred prestola pašće ih, bit će njihov pastir i uputit će ih na izvor žive vode. I Bog će otrati šta? Svaku suzu od očiju njihovih. Divan opis. Divna slika. I samo još koji tren, jer postoji nešto vrlo lepo i slično u otkrivenju u 19. poglavlju. I posle ovoga ču glas veliki, otkrivenje 19. prvi stih, pa čitamo dalje. I Božoj reči ćemo dati kraj ovog našeg razmišljanja. I posle ovoga ču glas veliki naroda mnogoga na nebu, gde govori Aliluja, spasenje i slava i čast i sila Gospodu našemu. Jer su istiniti i pravi sudovi njegovi, što je osudio bludnicu veliku koja pokvari zemlju bludničenjem svojim i pokajao krv slugu svojih od ruke njezine. I drugom rekoše Aliluja, i dim njezin izlažaše va vek veka, i padoše 24 starešine i 4 životinje, i pokloniše se Bogu koji sedješe na prestolu, govoreći Amin, Aliluja. I glas iziđe od prestola koji govori Hvalite Boga našega, sve sluge njegove, i koji ga se bojite i mali i veliki, i čuh kao glas naroda mnogoga, i kao glas voda mnogih, i kao glas gromova jakih, koji govore Aliluja, jer caruje Gospod Bog svedržitelj, da se radujemo i veselimo i da damo slavu njemu, jer dođe svadba jagnjetova i žena, nevesta njegova, šta kaže dalje? Pripravila se. Ona je tu, ona je na nebu, savršena, konačno on ima svoju decu i svoju crkvu sa sobom, svoju nevestu. I dano joj bi da se obuče u šta? Evo beli haljine, još jedan put za kraj propovedi. I dano je bi da se obuče u svilu čistu i belu, jer je svila šta? Pravda. Savršeni, obučeni u duhovnu, belu odeću savršenstva. I pazite, to mi nismo napravili, to mi nismo izatkali. Ovo neko će kazati, ja sam 50 godina služio u crkvi. Pa valjda sam ja napravio tu moju haljinu za nebo. Ne. Da ne bismo bili izbačeni sa svadbene svečanosti, mi treba da dobijemo belu haljinu. Ona, mi nju ne možemo da proizvedemo, ona nama mora da bude data. Dano joj bi da se obuče u svilu čistu i belu, jer je svila pravda svetih. Ne naša ljudska pravda, zato što kaže u Božoj reči u knjizi proroka Isaije, sva naša pravda je kakva, braćo i sestre? Dobra za sve, samo ne za nebo. Možete da odete gde god hoćete i da vas cene, i da vam tapšu, i da vam priznaju, ali tamo ne možete u toj. Sva naša pravda je kao prljava i nečista haljina. Neka je Gospodu hvala što je on pripremio za nas belu haljinu. Savršenstvo u kojem ćemo hodati kroz čitavu večnost. Amin.